Mi smo posle dve utakmice i fantastičnih šest bodova, ili gol razlikom 6-0, stavili jedan pečat na početak ovog prvenstva. Vidi se iz te statistike da niko u toj našoj prvoj ligi više golova nije dao, a mi smo ostali kao jedina ekipa koja je nije primila gol. Znači, može se reći da je start dobar, ali može se reći da je sva ta statistika isto lepa, ali realnost je ta da su naša dva protivnika na tabeli zadnji prezadnji. S tim ne želim da umanjim ono što smo mi postigli, nego želim jednostavno da pomenem ekipu pre jednu tešku utakmicu. Prošle godine je Sloboda ovde izvukla 0-0, u Užicu isto bilo 0-0, znači red je da se događa nešto na terenu, red je da padaju golovi. Sigurno je Sloboda posle ove pobede 2-1 protiv Partizana u jednoj euforiji, sigurno će doći sa širokim grudima, sa puno samopouzdanja. U toj ekipi je došlo do puno rokada, došlo je dosta kvalitetnih igrača i moja bivša dva igrača iz Čačka su u toj ekipi, provereni prvoligaški igrači, Partenjak i Marić. Naravno, što me raduje za Marića, da je postigao jedan vrhunski gol i da je taj gol donio njegovoj ekipi 3 boda. Kod mene je dugo bio povređen. Ja sigurno cenim našeg sledećeg protivnika, jer da bi u suštini jedan trener od svoje ekipe izvukao maksimum, uvek mora kao prvo ceniti svoju ekipu, a kao drugo imati respekt od protivnika, i ako se uđe sa dovoljno angažmana u utakmicu, kao što smo ulazili sada u ove prve dve, sigurno rezultati mogu biti povoljni. Da bi došli do bodova u toj teškoj utakmici kod Slobode, moramo ponoviti onih drugih 45 minuta iz Novog Pazara, gde smo odigrali taktički vrhunski, fudbalski dobro, tako da bi tu distancu morali da proširimo možda na 70-ak minuta da bi došli do bodova protiv Slobode. Kao što sam napomenuo, teška utakmica, nadam se da te greške koje Partizan pravio u Užicu nećemo napraviti, tako da ekipu koja sigurno je strahovito masivna u fazi odbrane moramo pokušavati na naše načine jednostavno razbiti. Mi kao ekipa nalazimo se sada na tom čelnom mestu, na toj poziciji na suncu. Mi sigurno odlučujemo koliko ćemo se zadržati na toj poziciji i koliko ćemo ostati na tom vrhu. Nadam se da će moja ekipa sa dovoljno želje i volje ući u tu utakmicu sa željom da tu poziciju zadržimo. Što se tiče našeg sastava, on se sigurno neće menjati. Par igrača koji su bili povređeni duže vremena, da li je to kapiten Pajović ili Pršo, radili su ove nedelje, tako da su u igračkom pogonu. Sačekat ćemo i današnji trening ili sutrašnji da vidimo da li će biti u kadru. U svakom slučaju, prvih 11 koji je počelo u Pazaru će početi ovu utakmicu isto u Beogradu. Svakog trenera raduje kad određen broj igrača dobijate pozive za najbolju selekciju. To je sada momentalna reprezentacija U21, ali za mene je sigurno prvo mesto Luka Milivojević, koji ima strahovito veliki potencijal i nadam se što biti sledeći igrač fudbalera Rada koji će doći do A selekcije. Predrag je sigurno pretrpeo dosta pakla, morao je čak nekad i po 2-3 puta na dan da radi. Želja nam je bila ga što pre vratimo, došlo je do nekih malih poteškoća. Pokušavamo sada ipak da je što moguće brže da ga vratimo na tu poziciju. Počinje neke sekvence sa ekipom da radi na treningu, tako da nadam se da će za jedno 3 ili maksimalno 4 nedelje biti u punom pogonu, tako da će već moći za to vreme da počne da igra. Jovanović je imao, pored toga je smrtni slučaj, sigurno je što se tiče povrede sve došlo na svoje mesto. On je se juče, u suštini, prekuče se prvi put pojavio ovde, lagano je trčkarao, dali smo mu dovoljno vremena da se oporavi, on će odlučiti kad će sigurno moći da počne da radi ozbiljnije sa ekipom, jer sada je u prvom cilju da odradi ono što je propustio ovo vreme, tako da nadam se da će za nedelju danas se priključiti ekipi i da će moći normalno trenirati.
kod Danilović je najveći problem, znači taj udarac je bio strahovito bolan, tako da je veliko naprsnuće, tako da mislim da, da će on za jedno dve nedelje početi sa ekipom da trenira. Rukovodstvo Rada je odlučilo da otvori kapije širom stadionu na Vračaru, pozivamo publiku, ulaz će biti besplatan, mislim da vredi doći na Vračar. Nedelju u 17 časova, podrži Rada.